اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما Da li je moguće da neposlušnost prema majici može dostići taj stepen da sin izbaci majku iz kuće? I da li je moguće da se od tog greha pokaje? Poslušajmo odgovor na ova dva pitanja u priči ovog mladića kome se upravo to i dogodilo. Kaže ovaj mladić, otac mi je umro dok sam bio mali. Nakon toga o meni se brinula moja majka. Radila je po kućama kao spremačica kako bi zaradila novac koji je trošila za moje potrebe. Bio sam joj sin jedinac. Upisala me je u osnovnu školu, a zatim sam se školovao sve dok nisam završio i srednju školu. Bio sam dobar prema majici. Nakon toga sam dobio priliku da idem da se školujem van moje zemlje i krenuo sam. Majka me je ispratila u suzama koje su punile njene oči. Na rastanku me je savjetovala da se čuvam i da nikad ne prekidam vezu sa njom, da je stalno obaveštavam o sebi i da joj stalno šaljem poruke. Nakon dužeg perioda završio sam školovanje i vratio sam se kao druga osoba. Na mene je uticala zapadna kultura. Počeo sam da mislim kako u veri ima nazadovanja i zaostajanja. Postao sam takav da nisam verovao osim u materijalni svet da me Allah sačuva od toga. Zatim sam uspeo da se zaposlim na vrlo visokom položaju i počeo sam da tražim za sebe devojku kako bih se oženio i našao sam. A moja majka mi je već odabrala jednu pobožnu, čednu devojku da se sa njom oženim. Ali ja sam odbio, hteo sam da se oženim sa onom bogatom, lepom devojkom, jer sam želeo da živim aristokratskim životom, životom u kome vladaju samo određeni plemići, određene porodice. Nije prošlo ni 6 mjeseci od sklapanja braka, a moja žena je počela da pravi spletke mojoj majci, toliko da sam počeo da mrzim majku. Jednog dana ušao sam kući i zatekao sam moju ženu kako plače. Upitao sam je o razlogu i o tome šta se dogodilo, ljutito mi je odgovorila, vidi, ili ja ili tvoja majka u ovoj kući. Ne mogu više da se strpim sa njom, više od ovoga. Poludeo sam u datom trenutku i u stanju sržbe sam izbacio moju majku iz kuće. Izašla je iz kuće plačući i govoreći, neka ti Allah podari sreće, sine moj. Nakon nekoliko časova izašao sam da tražim moju majku, ali je nisam našao. Vratio sam se kući, a moja žena je uspela da se pobrine da zaboravim na svoju majku. Nikakve vesti nisam imao o majici jedan duži period. U tom periodu sam se jako razboleo, zbog bolesti sam ušao u bolnicu. Kada je saznala moja majka da sam bolestan, došla je da me poseti, a moja žena je bila kod mene. I pre da uđe moja majka u sobi u kojoj sam bio, moja žena ju je oterala, govoreći da ja nisam tu, idi od nas, šta hoćeš od nas i tako dalje. Majka se zatim zbog moje žene vratila odakle je i došla. Kaže ovaj mladić u nastavku ove njegove životne priče, izašao sam iz bolnice nakon dužeg perioda u kome se promenilo moje duševno stanje. Izgubio sam posao i kuću. Dugovi su mi se nagomilali i to sve zbog toga jer je moja žena stalno nešto od mene tražila. Pogledajte kako mi je moja lepa žena na kraju uzvratila. Rekla mi je, pošto si izgubio posao i metak i ugled u društvu, neću ti kriti. Reći ću ti jasno, ja te više ne volim i hoću da me razvedeš, da mi daš razvod braka. Ove njene reči su bile poput munje koja me je pogodila u glavu. Dao sam joj razvod braka, a nakon toga sam se probudio konačno i istinski došao sebi. Izašao sam iz kuće da tražim svoju majku. I na kraju našao sam je, ali gde sam je našao? Našla je sebi sklonište u jednom humanitarnom udruženju u kome se hranila od dobrovoljnih priloga. Ušao sam u udruženju i našao sam moju majku.
Zbog jakog plača postala je slaba, mršava, njena boja kože se promenila. Samo što sam je video, bacio sam se ispred njenih nogu. Plakao sam gorkim plačom, a ona je zajedno sa mnom plakala. U tom stanju plača smo skoro ostali čitav sat vremena. Nakon toga sam je poveo kući, odlučio sam da joj budem poslušan, a pre toga odlučio sam da sledim Allahove naredbe i da se klonim njegovih zabrana. Nakon svega toga, ja sada živim najlepše dane života sa mojom voljenom osobom života, sa mojom majkom. Iz ovog kazivanja ovog mladića vidimo da može da se desi da sin bude mnogo nepokoran prema roditeljima i da ih mnogo povredi u životu. Ali i ako se to nekome desilo, pokajte se Allahu, Allah prima pokajanje i okrenite prema roditeljima novu stranicu života, stranicu ljubavi i poslušnosti.